Moj naredni gost je osoba koju svi vrlo volite i poštujete, svakodnevno gledajući na televiziji, a nekada ste ga rado slušali i na radiju. I sada, u sadašnjem formatu, vrlo lako možete da ga čujete kao na radiju. Pričali smo o svakodnevnim životnim temama, pomenuli smo i političke stavove, pričali smo o životu, pričali smo o nepravdama koje su zadesile nas kao društvo i njega kao individu, o cenzuri, o nametanju mišljenja, pričali smo i o njegovom brendu koji je napravio. O tome ćete čuti više od njega. Pričali smo o svemu i o svačemu. Veliko mi je zadovoljstvo što je izdvojio svoje vreme da razgovara sa mnom i da ga malo bolje upoznate, možda u nekom drugom svetlu. On je osoba koja je zabranjivana, on je osoba koja se dizala iz pepela. Veliko mi je zadovoljstvo da vam predstavim Marka Stepanovića iz Mentalnog razgibavanja. Uživajte! Ako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, podcast utopija, utopija. Utopija podcast. Mare, dobrodošao. Hvala druže moj, bolje te našao, zadovoljstvo mi je. Koliko je prošlo, brate? Pa, dosta. Je li 2006-a ili 2005-a, 2006-a. To je bilo kad smo mi bili vojnici. Vojnici u Narodnom pozorištu. Kad smo služili otadžbini. Da. U Nacionalnom teatru. Bili smo mladi glumci još, tek smo bili završili fakultete, godinu, dve posle akademije. Da. I nekako najzanimljiviji deo te priče je bio poručnik Sjeni Šmora. Pa tako je, u stvari to jeste bio razlog, bar ja sad govorim o moje ime. Znaš, kao ja sam u jednom trenutku prijavio za vojsku regularno, 98. Neću da dužim o tome, i onda, ne znam, nešto se nešto i dešavalo, i onda sam 98. pokušao za malo da budemo i na klasi. Nisam ja prošao uži krug, znači, ali, jer ja sam te godine kod vlade pokušao, duše bez spremanja, nisam ni mogu da upišem, jeli, jer to je bilo samo kao ono... Da vidiš malo. Da vidim, da osetim, da. I onda 2000-te je išlo dalje. Ali kako se zove... To Narodno pozorište je negde davalo neku šansu u smislu možda se otvori put da se ostane u pozorištu, znaš, ono, kao prilika za ulogu. Jeste što je nama tu kao mladim glumcima vrlo bitno, mi smo ta nesrećna generacija koja nekako nije mogla posle akademije da brzo uđe u neko pozorište, da dobije priliku. Mi smo svi nekako bili ostavljeni ili većina nas sami sebi da se snalazimo u tim nekim novim vremenima, okolnostima. To je i ono vreme, jel, 2000-te i 99-a bombardovanje. Tako je, to se prelomilo, na vama se posebno, na vašoj klasi. Jeste, ali zapravo je to tih nekoliko naših generacija uhvatilo prilično. Da. Ovim današnjim generacijama to nekako znatno lakše. A taj prvi korak posle fakulteta, znaš i sam, to je koliko ključ. Koliko je bitan, tako i je. Naše kolege koje su nekim svojim predstavama ušle u neko važno pozorište, znaju tu da ostanu celu karijeru. Mm-hmm. Naročito u Narodnom pozorištu, sećamo se kako je cela klasa, recimo Sergej Trifunović, Nela Mihajlović. Da. Sećam se i te diplomske, ja mislim da je to bila Ukrčena Goropad. Jeste. Ovaj, tako je. Boris Pingović, dakle, Glogovac je jedna fantastična klasa. Da, da. I dešavalo se to i za neke druge klase, ali eto, mi tu nismo imali tu sreću, pa onda je bilo snalaženje. Pa smo, da, nadali se, pošto smo u neke predstave uskakali svi zajedno i van nove naše civilne vojske, nadali smo se da bismo mogli da ostanemo u tom pozorištu, da. Ali to su neke mladalačke nade. Ono. Dobro, ali opet, znači za neku dalju priču, ono. Ajde onda da mi kažeš šta je za Marka Stepanovića utopija. Znaš, kako godine što prolaze više, ja sve manje živim u nekim stvarima koje su van surove realnosti. Nekako se vodim ono principom gvozdenih determinanti, ređam činjenice i onda na osnovu činjenica dolazim do nekih zaključaka ili iz nekakvih ličnih grešaka ili tuđih grešaka gledam odmah to da ispravljam. Što je bolje, da. Da li to nekako ide s godinama ili ne, ali... nekako sve to što bi mogla da me povuče da mislim da je nešto utopija, ako ja u to čvrsto verujem, onda ne postoji mogućnost da to doživim kao utopiju. Kao što ne živim ni u predrasudama, dogmama, raznim drugim situacijama koje nisu meni opipljive, jasno objašnjive i realistične.
E sad, da li je to, kažem ti, ide s godinama, nekako to možda uz glumca nekog ne ide, mada i mi glumci više nismo bojemi, mi postajemo ono nabildovani preduzetnici. Tako je, koji se nude telesno, znaš. Da, kao glumci. Pa jes. Više glumci ne idu u kafanu, kada idu u kafanu svi radimo po 2-3 posla. Jest. I glumci su počeli da bivaju i producenti obavezno, onda moraš da budeš profesionalac. I sve više naših kolega su i novinari, voditelji, producenti, pa i pišu, jel? Stand-up dobro, komičari. To jest, jest. Ali dobro, neka stand-up, iako je zasebna kategorija, ali opet je bliska pozorišta. Da. Znači moraš da imaš, eto, ko Srki, sad tvoj kolega, razumeš, Jovanović. Mislim, u jednom slučaju gledao sam njegov prvi stand-up i ono, fantastično, ali kako zove. Tako da, samo volim to s ljudima da prokomentarišem, uvek nekako imam utisak da svi, lepo si ovo definisao, što kažeš za utopiju, ali da li misliš da ljudi lakše pristaju na distopiju ili je prigrle nego što se trude za utopiju da je dosegnu? Ajde, opet, možemo metafizički da pričamo. Ajmo, ajmo, može, što da ne. Razumeš, da li... to je ono, to je meni donekle razočaravajuće. Sad, ajde kažemo, ako imam viška vremena, onda mogu više i da razmišljam. Pa onda mi neke stvari idu dubinski. A, znaš, kad si prezauzet, verovatno si onda koncizan i onda višak se škartuje. Upravo tako. I mogu ti reći da sam nekako kod sebe otkrio da mi mnogo više prija to kad ja nemam puno vremena da mnogo promišljam, da mi mnogo više odgovara da u toku samih procesa donosim odluke i odmah da vidim nekakve rezultate koji naravno ne treba budu epohalni, nego treba budu samo jedan korak ispred onoga što sam do tad uradio. Dakle, za svaki dan, svaki korak pomerim da se nešto novo desilo. Nema konačnih rešenja, bar ja tako mislim u životu, nego više dobrih rešenja u kontinuitetu onda daju neki rezultat. I onda, naravno, ima puno stvari za koje možemo da kažemo da su utopija. Naravno da je mnogim ljudima lakše da se vežu za distopiju pa da kažu ok, ovo je ovako, ali viša sila jeste, ali mnoge neke stvari za koje sam ja mislio da su čista utopija, kasnije su uspele da se nekako kroz život ih je namestio, da se pokažu kao neka možda realistična priča. Ja. Dakle, pa da, ima takvih situacija. Doduše, to su neke male dnevne, dnevni događaji, jel? Ili možda sitni događaji za svet, ali možda veliki za mene, gde sam ja se rekao, aha, pa vidiš, evo, možda to i nije bilo tako utopistički, nego prosto je trebalo sagledati malo sa neke druge strane. Neke velike ideje verovatno jesu utopija, ali i tu nekako što sam stariji, stvari za koje mogu da poverujem, kažem ti lično, da ih opipam i u nekakvom svakodnevnom životu da primenim, prigrlim ih. I nemam mnogo predrasuda, niti u startu zauzimam nekakav stav da li bi to moglo da bude ovako ili onako. Praksa mi je nešto što mi je važno i iskustvo. Iskustvene neke stvari sve više mi pomažu svaki dan. Dobro, da. I to posebno osjećam, čini mi se, u zadnjih jedno 6, 7, 8 godina. Dobro, da, što kažeš, kilometraža se taloži i ona ti daje tu sigurnost. Znaš, ajde da kažemo, iz našeg posla, ja sam se divio ljudima koji su na kjeca mogli da dođu do rezultata, pošto ja ne spadam u takve, meni je potreban dobar ovaj temelj, i onda se to ne mrda, jer onda kad imam tu sigurnost, tu bazu, onda gađa i topovima, razumeš, ali to je postojano. Ali u našem poslu gde neko dođe i kaže, aj, treba mi to, znaš, kao, a desila se prilika za ulogu, ja je nisam isporučio, odmah si nekako skrajno, znaš, kao, brate, ovaj ne zna, ili ne isporučuje dovoljno brzo. Ali onda s godinama stičem, znaš, ono, neku sigurnost. Ja ni do čega u životu nisam došao tako što sam išao nekim kraćim putem. Sve što sam napravio, ali što ima zaista neki rezultat i što mogu da se pohvalim i sad, posle toliko godina, recimo, unazad, sve sam uradio, što kaže pokojni Đinđić, tako što sam išao uz vodu. Da. I sada, tako me je život nameštao. Nijednu lovu lako nisam zaradio, nijednu ulogu, nijedan posao na televiziji, na radiju, sve je imalo
ono Trnje, jeste, pa je dolazilo nekad i do Zvezda, pa opet nazad u Blato, pa sve iz početka, a sad u ovim godinama i sa ovim iskustvom nekako i biram uvek taj put koji je put manjih, ali sigurnih koraka, da, dobro jasno urađenog posla, dakle, ne odšljarivati bilo šta. Naravno. To sam ja naučio od mojih majstora, jel, poljoprivrednika i zanatlija s kojima se družim i sarađujem. Kad uzmeš nešto, završi ga, uradi ga. Znači, nemoj da prelaziš na drugi posao, nemoj da krećiš ovamo, ovamo, ti se još malta nije osušio. Daj da vidimo. Dakle, i gledam da zaista to bude, da sve što radim bude urađeno dobro i onako na 100% i onda znam da je to sigurica. A prečice i, ne znam, ono, laka lova, brze uloge, šta god da je to, recimo, za naš posao, može se desi, znaš i sam, jedna divna uloga, velika, postaneš prepoznatljiv na svakom koraku i onda te više nema da, nigde. Da, da. Dakle, nema nije pravila. Nikakva garancija, seti se i šta su nas učili naši profesori da je u ovom našem poslu, svejedno da li direktno na sceni u toj tradicionalnoj glumi ili ovoj nekoj primenjenoj koju radim ja, trajanje. Ali da je trajanje, tako samo je to važno. To je važno. I sad kada se vratiš iz ovog momenta i odakle si došao, iz Loznice? Iz Loznice, da, ja sam rođen u Loznici, jesam. Da li se sećaš tog momenta kada si planirao da upišeš glumu? Ajde, možemo kažemo, pa i meni je utopija bila, jeli, da uspem kao glumac, mislim, svakome od nas, ajde, kao neko manje, neko više, ali mada su svi želeli da se dokažu, razumeš? Jesi sebe zamišljao nekad i u ovom poslu novinarskom? Nekako... Da li si se bavio time u školi, srednjoj ili slično? Uvek me je to zanimalo, sportsko novinarstvo me je zanimalo i voleo sam i kao klinac da imitiram komentatore. Aha. I to mi je bilo super, voleo sam one radio prenose utakmica iz onoj stare Jugoslavije. A, da, da, to ono što je valjalo. Jeste, ono što je bilo dobro. I onda sve se to nekako tu provlačilo, ali od malih nogu to i recitovanja, pobeda na nekim takmičenjima recitatora, pa sve do amaterskog pozorišta koje je počelo već negde krajem osnovne škole, uopšte nije bilo kao nikakve dileme čime ću se ja baviti. Ili ja bar nisam imao nikakvu dilemu da ću biti glumac. I naravno da se sećam svega toga, ja sam vrlo mlad, izašao prvi put na prijemni sa 16 godina. Na FDU? Na FDU, posle druge godine gimnazije. Čekaj bre, Mare, koji si ti godište? 79. Si kom razred, dve godine si mlađi, znači, da. Dobro. I izašao sam prvi put kod profesorke Goce Marić. A... To je klasa u kojoj su posle bili naš prijatelj pokojni Marinko Mačgalj, Lako Nikolić, Kile tu bio, jeste, ne, Kičić je bio generacija ispred njih, on je, aha. On je bio... Da. A ne, ali on je došao kasnije, to je pričao baš kod Galeba, jeste. On je bio valjda u Moskvi, pa je on nešto, došao jeste, kasnije. Ali on je bio kod Bajčetića, to je jedna klasa pre te, da, na toj da, da. Klasi je bila je Jelena Stupljanin, da, da, da. Milena Vasić. Ja sam tu prvi put izašao na prijemni i... Kasnije sam uspeo da čujem, zahvaljujući nekim kolegama, znaš kako se to šuška na prijemnom, šta kako, da to uopšte nije bilo tako loše, iako sam ja to doživeo kao nešto užasno, a isto sam tako otišao, izvinjam se, sa pripremom koja je trajala mesec dana, kao da ja probam, da vidim šta... Da osjetiš, da. I naravno nije bilo razloga ni za kakvu frku, međutim ja sam to onako kao jao... Pogotovo što mi je posle Goca Marić rekla, na hodniku kad je prišla da priča pomalo sa studentima, ona mi je rekla, vi ste jako dobri, jako ste dobri, samo ste mladi, i mladi ste. Slobno možeš. Da, i ja kažem, dobro, ništa, znači kad dođem sledeće godine ima da me prime na keca, jel? I da pustiš brkove. Jeste. I, vero ti ili ne, posle tog prijemnog kod Goce Marić, pokojni Vlada Jevtović tu na hodniku mi kaže, čuli ste profesorku, bili ste zaista dobri, sada idite u Loznicu, završite gimnaziju i onda dođite da polažete. Nemojte sledeće godine izlaziti, mladi ste čoveče. Nemoj da pričaš. Da. I, a te godine, znači, treba on da primi klasu. Za dve godine. Za dve godine. Da, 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 da. Kaže, dođite tada. I ja sam, naravno, otišao posle, već malo sad ohrabreniji, za sledeći prijemni sam mislio ima da me primi iz cuga,
god sam Bilja Mašića primala klasu i tu sam otpao onako bez ikakvih problema, gde prosto se nisam nikako uklopio u to i onda me već uhvatila drama, kao šta sad, ovo je već drugi put da padam, nije to to, neće to proći, usput sledeće godine moram nešto da upišem, jer završavam četvrtu godinu, i u jednom trenutku sam već u gimnaziji hteo da dignem ruke, počeo sam se spremam za produkciju. Aha. Počeo sam da čitam, međutim nije me to nešto privuklo, sve to ja menjam ono tokom četvrte godine i političke nauke, onda pošto mi je to takođe bilo blisko i dobro mi je išlo u gimnaziji, sociologija, logika, filozofija, sve te društvene nauke sam ono, istoriju, geografiju razvaljivo, to mi je prijalo i onda kao aha, to bi moglo i tu sam uspeo da se spremim sa svojim profesorom iz gimnazije tad i upišem prvo političke nauke. Aha. I onda prijemni za glumu i dođem ponovo kod Vlade, onda mi je već to malo bilo lakše, jer sam znao da jedan indeks imam. Da, onda si rasterećen, a to odmah privlači uspeh. Jeste. Složilo se te godine da su političke nauke bile pre akademije, jer akademija uvek dolazi, tako je, nekako već počemo nekog juna među prvima, da. Mislim i krenemo sa tim prvim, sa užim krugom i tako. Nešto je te godine bilo da sam ja pre toga već završio prijemne na političkim naukama i znao rezultat. Da. Kao to će da bude ok. Međutim, onda za taj treći prijemni sam se stvarno dobro spremao. Pored svega ovoga produkcije i ovo, ajde kao da se dobro spremi. Jedno 6 meseci sam radio na ta dva monologa i pesmi. Imao sam i dobre ljude sa kojima sam se pripremao. I na kraju sam prošao. Cela ta priča bila ono dosta onako 10-12 dana tam traje ta igranka, kad se uđe uži krug, onda je to svaki dan od jutra do mraka, baš onako kako posle bude na akademiji u te naredne 4 godine. I kad su me primili, posle nisam otišao na političke nauke da uzmem indeks. Da. To je kao, de bre, pa sad kad se sam ostvario. Ja zato sam se posle vratio na političke nauke na master. Da, ćeš pomenuti o to kasnije. Jeste, sećam se, vrlo su mi upečatljivi detalji i momenti iz tog perioda, kako ne, pa to je svima nama, vidi, taj prijemni je nešto važno u životu. Meni je, mislim, nisam imao okruženje, da nisam bio u amaterskom nekom pozorištu nešto, nisam imao okruženje gde bi bolje upoznao ljude ili razumeš sad i za pripremu i za sve, ali žao mi je što nisam kod Vlade bio prošao taj drill. Ja sam koleginici Milici Gutović pomagao oko njene diplomske, u tom trenutku ona je bila kod Pece Idusa i radili smo Medveda, a Vlada je preuzeo, jer je Peca tad bio u bolnici, i Vlada je preuzeo da nadgleda taj proces. Ja sam tad rekao, wow, sad ću da radim sa Vladom, razumeš? Međutim, bio je onaj princip, spremajte sami, ja dođem, pogledam, kaže vam par, razumeš? Indikacija. Tako je, da. I dobro, položila je, sve je prošlo dobro, ali, znaš, kao ipak drill koji ste vi imali, to sam posebno jedne godine video, kako se zvala ona, Maslina, ali tako? Uh-huh. Na Kalemegdanu. Uh-huh. I to sam onda video, bio sam prisutno kao posmatrač, jer i to mi je fantastično, iz raznih zemalja, yes. Ista scena, na raznim jezicima, španski, italijanski, ajde, ta Crna to Gora. Mi, to smo mi u Rumuniji, u Sinaji, u Rumunskoj banji na festivalu to igrali i tamo je bilo, čini mi se, 12 zemalja iz celog sveta. Na istu scenu, tako. Jeste, uključena Goropad je baš te godine bila tema i imali smo scene, praktično svi smo radili iste scene, svako na svom jeziku i to tako, je bacaš, čarobno. Da, pa to je sjajno. I ako sećam se tog druženja sa tim ljudima, jeste, Vlada je onako za sve, to je sve godine i života i rada uradio nešto što neki ljudi ne stignu za 2-3 života, ne bi stigli. Stvarno neverovatan jedan um, čovek koji je bio doktor teatrologije, magistar filozofije. On je 2 fakulteta paralelno studirao, za sve to vreme dizao porodicu i kao glumac se razvijao i posle kao asistent, pa onda kao profesor. Puno toga je uradio u čitavom formiranju tog sistema
glumačkog, jel, svi mi to negde po Stanislavskom radimo, ali on je tu imao neki svoj prepoznatljiv modifikacije neke, tako je, da, razumim. I, jel, nekako se njegovi glumci ne prepoznaju. Naravno da ni on jedini. Ne, isto takvu liniju je imao i profesor Bajčetić, koja takođe je bila prepoznatljiva, i sada Pele, na primer, Srki Karanović, već mu je ovo sad treća generacija, da, on je bio i asistent, ušao je prvo, pa ne mogu setim da, da, praktično posle Vladine smrti je preuzeo njih, mislim da su oni tad bili treća godina, aha, pa je on preuzeo tu klasu, tako da izlaze naravno ozbiljni glumci, ali on je negde tu školu, čini mi se, postavio i od te prve one generacije, jel, da su bili Bijela, Manda, Pele, ta čuvena generacija, pa do te poslednje u kojoj je bio, čini mi se da se sad i njegovi studenti, jel, su sad već profesori, da. I Pele i Srki, i Marija, sad je i Marija, tako je, da. I, tako da ovaj jeste, i ne samo kad je reč o glumi, svašta sam od tog čoveka naučio. Najviše o životu. Da, o životu, o ljudima, o situacijama, a što se tiče samog zanata, to je nešto stvarno da se postave neke osnove tog posla, onako jeste, on udara te prve dve godine dosta čvrste temelje svima nama i ne da nam da mičemo korake napred dok nismo savladali prethodne. Što je ispravno, da. Ne prepušta slučaju. Da. Spreman je da vraća scenu, da vraća, da pola semestra izgubiš na jednoj sceni, a onda samo to je prodiše negde, otvori ti jednom dobrom indikacijom. Da, on nikad nije sedeo pa nama režirao scene. Da. On dođe, ogleda, samo je usmeravao. Međutim, te njegove indikacije su toliko bile tačne u metu i jezikom koji mi lako možemo da razumemo. On je vrlo jednostavno govorio. Znači, nije pravio sad on je to voleo zove oneobičavanje. Naprotiv, jednim britkim jezikom, kratkim, brzim rečenicama, vrlo smislenim jer je bio načitan, jel, onako za svaku pohvalu i medalju, i onda je bilo s te strane milina raditi, mada je bilo i teških trenutaka tu. Slušaj bre, to je drill ko vojska, ljudi dok ne prođu to, oni misle da je to sve za jebancije, razumeš? To je isto akademija, jel? Da. Znači, ti si, prvo, izmoren si, non stop si na akademiji, 24 sata skoro, mislim, zavisi koliko hoćeš da radiš i koliko imaš uslova. Možda budeš koliko hoćeš, možda ako hoćeš da radiš, tako niko je, možda izdržiš. I to ti druga kuća, niko te ne tera odatle, razumeš, znači, ovaj, i reci mi onda kad se završila ta, eto, ti si 2002. Diplomirao, da, jel su se desile neke ponude, prilike, kako se zove, da li si igrao negde odmah posle, jel Vlada pokušao da vas ubaci negde, šta si igrao? Mi smo tada igrali, još na trećoj godini akademije, igrali smo u Jugoslovenskom dramskom pozorištu u Prljavim rukama. Aha. Sartrovim Prljavim rukama, režirao je Rale Milenković. Aha. I sa klase smo igrali Srki Karanović, Pera Mihajlović, Laza Strugar i ja. Ulazili smo na te neke uloge, ja sam prvo krenuo s neke manje, pa kad je Mačgalj otputovao nešto za Grčku poslom, onda sam ušao na njegovu ulogu i tako. I počeli smo nekako da se tu vezujemo, pošto je on bio upravnik Jugoslovenskog dramskog pozorišta, ali je onda baš tu negde, kad smo mi završavali akademiju, došlo do smene, da. I u principu svi glumci koji su tu bili, koji nisu bili već zaposleni ili stipendisti, kao neka ranija njegova klasa, recimo da su bili Ljuba Bandović, Mina Lazarević, Neša Milovanović, Nataša Šolak. Mi ostali smo kao honorarci, kao doviđenja, sad dolazi druga ekipa, znaš već kako to nas u poslu ide. Dolazi druga ekipa. I onda posle toga je sve išlo dosta teže. Dosta teže, nismo imali ulaz u ta pozorišta, u tom momentu je nekako od njega su ovi novi koji su došli 5. oktobra videli kao nekog starog režimliju, što nije imalo veze, ali to su vremena bila takva kao, si s nama ili si protiv nas. On je čovjek nekako bio iznad svega toga i nije bio ono režimski tip,
ali je platio i on neku cenu svih tih događaja, a sa njim i mi. Da, ostali, jeste, i on je posle čovjek morao se okrene novoj klasi, novim studentima, nama je pokušavao da pomogne, ja za sebe to mogu da kažem, kad god je mogao i koliko god je mogao, ali smo morali u principu sami nekako da se snalazimo, i onda sam ja, kao i mnoge naše kolege, krenuo prvo sa školicom glume, aha, pa neke dečije predstave, pa ceo taj period od 2002. do mog odlaska u medije 2006. je prošao tu u snalaženju, snimanju po par epizoda, jedne epizode, statiste sa zadatkom uglavnom i znaš već sve kako to ide, da. Kad si mlad glumac sa sve tom nekom željom, ajde kao nešto će se desiti, nešto će se pokrenuti. Da. I reci mi, i kako se onda dogodila, čekaj samo ovo da mi kažeš, pošto jesi li razmišljao, na primjer, o povratku u Loznicu ili da možda tamo pokreneš nešto, da li su ti padale takve ideje na pamet? Nisu, ja sam i kao dečak jako voleo Beograd, mi ovde i dok smo živjeli u Loznici imamo puno familije po Beogradu i mi smo kao deca često ovde dolazili, provodili, ne znam, 10 dana na zimskom raspustu, da, sa tu našim rođacima, tako da sam ja uvek voleo da dođem u Beograd i meni je prosto bilo već kao, znaš kako, dođeš do pred kraja gimnazije i onda u malom gradu, manje više ti si do 19. godine pokupio neka iskustva, neka očekivanja, manje više sve ti je tu već jasno i nema se tu mnogo prilike za širenje života dalje. I moja želja bila da dođem da živim ovde i da radim ovde. Bilo je u tom momentu nekih priča oko mogućnosti da par nas ode u Kruševac, da tamo pokušamo da radimo u pozorištu, to isto nešto nije upalilo. Ja do duše nisam nešto bio baš zagrejan, neke moje kolege jesu, ali to se nije desilo. I želao sam prosto da ostanem ovde, nakon mene došao i moj brat da studira i vrlo brzo sa bratom su došli moji roditelji. Aha, koji su prosvetni radnici, zaposlili su se ovde oboje u školi i mi smo onda prosto promenili tu negde od 2002. porodično svi u Zemunu na Beogradu. Pa dobro, da, mislio sam da su tvoji ostali tamo, znači sad je samo vikendaja, rakija se pravi i to, više nema nema u Loznici, ne, u dve godine ne odem jednom u grad ako nemam nikakve obaveza, ali zato tu u blizini uživam. Da. I onda, kažeš, 2006. je počelo, da kažeš, ulazak tvoj u novinarstvo. Jel možemo to da kažemo? Pa može! Kako sebe sad doživljavaš? Mislim, naravno, glumac si, zauvek će ti biti glumac. Završio si glumu, to što se manje baviš ili ne baviš sad trenutno glumom, to je na stranu. I ovo što radimo, Srkija, isto neka gluma. Jest, znači, performans na svoj način. Ja ne mogu da kažem za sebe da sam novinar, ali sam dosta savladao tog zanata i on mi pomaže, jel, kao sredstvo u ovome što radim. Jer ovo što se dešava u razgibavanju je neka kombinacija novinarskog i glumačkog posla. Da. I nekako mislim da mene ljudi percipiraju kao voditelja. I realno to jeste negde najbliže onome što ja jesam. I iskreno da budem, tu se ja mnogo bolje osjećam nego na sceni. Aha. Čak mnogo bolje nego ispred filmske kamere. Aha. I trebalo je naravno neko vreme da se ja pomirim da je to tako. U početku televizija je krenula slučajno, sasvim slučajno. Ja sam kao i svi mi u to vreme jurio za raznim poslovima. Trebalo mi je neko stalno mesto, jer to je već 4 godine posle akademije muka raznih. Školica glume je fino išla, ali ti znaš da od toga ne može da se živi. I onda je televizija Avala, koja je u tom trenutku tek nastajala, dobila nacionalnu frekvenciju i ja sam uspeo da saznam preko nekih prijatelja da oni tamo polako prave tim. Da. Aha. I onda sam uspeo na neku preporuku da dođem na razgovor, ali ja nisam o tom poslu znao ništa. Međutim, ono što je mogao bude moj adut jeste to sportsko komentarisanje i zaista sam jako dobro to znao i oni su rekli: mi imamo dvojicu ljudi u redakciji i dobro je bilo da imamo još trećeg sportskog komentatora.
Onda sam ja tu uspeo malo da ispričam priču da ću ja, zahvaljujući svojim glumačkim sposobnostima, to moći da radim, a zapravo nisam imao predstavu u šta još ulazim. A onda se toliko brzo sve izdešavalo, ja sam došao na televiziju u maju mesecu i već u junu mesecu nisam znao vez da napišem, dakle, kad sam došao. Bukvalno su me moje drage kolege pokrivale. Miloš Milićević i Mladen Bašić, s kojima sam postao jako blizak prijatelj tokom tog rada, oni su me obučili da napišem vest, obučili su me kako da pravim prilog, obučili su me, ok, kad sam došao ispred kamere da čitam vesti, to je već to lakše, terenu, tu sam, da. Ali dok ovo pripremim, onda naravno novinarska etika, pravila, vest se piše ovako, a ne onako kako, ne znam, postoje tačno neka određene stvari koje moraju se ispoštuju i onda usput je kao krenulo, evo, Avala uzima neki fudbal, mi bi to trebali da komentarišemo i ja sam tu prvu utakmicu već posle mesec dana boravka na televiziji radio, doduše zajedno sa Mladenom i u tandemu smo prenosili, to je bilo jako dobro. I posle sam se opustio i počeo da uživam u tome, radili smo baš puno u tih prvih godinu dana, mi smo imali velika neka takmičenja koja smo nas trojica kao komentatori prenosili. Pa recimo imali smo Copa Ameriku koja je kao evropsko prvenstvo u fudbalu, ali se igra noću. I onda nas trojica smo se menjali tako što je jedna utakmica u jedan, druga u tri. A mora neko dođe ujutru u deset da pripremi vesti. I onda smo mi izlazili iz dana u noć, iz dana u noć, a u nekom trenutku više nisam znao koje doba dana noći. Pritom još mi je bila trema jer ja sam tek na početku. Ali reakcije na televiziji su bila jako dobre i publika je reagovala dosta dobro i onda sam ja počeo se opuštam i da uživam u tom svom poslu i onda nekako mi je prijalo i da učim i tu mislim da sam naučio te osnovne novinarske korake koje sam posle nadograđivao. Sjajno. I kako si onda odatle prešao na radio? Desilo se da se Avala, na kojoj sam stvarno dve godine fantastično proveo, mnogo dobru ekipu sam tamo imao, celo to iskustvo mi je ostalo u fantastičnom sećanju i mnogo prijatelja dobrih, a onda se desilo da se televizija raspala, da finansijski, već znaš kako to kod nas ide. Da. I počeli smo dobijamo otkaze ono, jedno po jedno. Na kraju se postavilo da sam imao sreće jer sam među prvima otišao, jer sam među posljednjima došao, pa su mi čak i isplatili sve plate, ovima su posle ljudima ostali duže ono, i nekih 7-8 plata. Ali u svom tom ludilu dolazi 2009. i ona svetska ekonomska kriza, počinje svašta nešto se gasi, raspad ovoga, raspad onoga, nema posla, nema para, baš je bilo gadno. I to je jedan vrlo, vrlo težak period u mom životu, još sam tada imao neke privatne, znaš kako to kad se sve sklopi? Sve se namesti kako ne treba. Jeste, da. Sve što ne treba. I onda sam prosto tražeći posao, u leto 2009. godine došao na Radio S. Opet sam uspeo da nađem preporuku do ljudi na Radio S i otišao sam tamo i tamo sam upoznao Darka. Sasvim slučajno. Dakle, on je radio već mentalno razgibavanje sa nekoliko koleginica. Nije baš bio zadovoljan kako to ispada. On je otprilike i hteo ono što će posle da se oformi. Desi. Da. Ja sam došao tražeći posao i onda smo seli da odradimo probu zajedno i to je bilo na prvoj probi i otprilike isto onako kako je posle bilo sa preko 2500 emisija koje smo uradili zajedno, da. Što televizijskih, što radio. Ne, za to svaka čast. To je onako ozbiljna kilometraža. I onda kad je krenulo to mentalno razgibavanje, definitivno se moj život promenio. Počela jedna potpuno nova faza. Renesansa. Jeste. Jesi se snašao u tome ili si bio nesnađen? Pa bilo mi je super. Ta nekako je sve dobro leglo posle tog te patnje navali zbog takvog razvoja situacije. Onda kad sam došao sa Darkom, onda sam ušao u nešto drugo. Onda je to više nije bilo samo novinarstvo, nego mnogo više je davalo prilike za improvizaciju i bilo je znatno bliže našem poslu. Da, a opet pretpostavljam da ti je bilo lakše zato što ste bili na radiju. I bio si fizički odvojen od glasa,
hoću da kažem, nisi imao situacije da neko uperi prstom ili da osjećaš neko gledanje. Mislim, govorimo o periodu kada je bio radio, je li tako? Jeste. S tim što ja nikad ne sebe nisam doživljavao kao radio čoveka i radijskog čoveka. Niti je radio nekako bio mediji za koji sam ja mislio da ću se vezati. Iako sam ga voleo kao klinac, ali televizija je bila nešto što je mene od uvek privlačilo. Tako da, kada sam došao, ja sam mislio, a okej, sad ću ja na radiju da budem par meseci dok ne nađem neki drugi posao na nekoj drugoj televiziji. Međutim, nije kome rečeno, nego kome je suđeno. Ispostavilo se da sam praktično najproduktivnije godine do sad, skoro u svojoj karijeri, proveo upravo na radiju i da sam najveće uspehe zajedno sa Darkom napravio upravo na radiju. Kako se onda dešavalo, mislim, ja sam vas pratio tada, sporadično, naravno, ne, je li ono, kao što u kolima, ali bile ste promene, vi ste sa Radija S otišli na B92 odmah ili ne? Ne, mi smo onda krenuli solo u preduzetničku priču. Posle S-a, na kom je razgibavanje eksplodiralo u Srbiji kao atomska bomba. Tako je, ja sam tad najviše slušao. I onda svi su slušali. Tako, mi smo imali milion gledalaca na milion slušalaca na nedeljnom nivou, da, što je za radio, što je za televiziju velika cifra, a za radio je to bilo neshvatljivo. Da. I Gorica i Dragan su radili sjajan posao, onda smo se i mi pojavili i ta jedna nova forma radio emisije se pojavila. Znam da je to svima u početku bilo neobično, kao što sad ova dvojica se smeju, nešto povišta, pričaju, da, petaju, da, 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 da. A onda su posle nekoliko meseci to slušali svi. Neverovatno je bilo, da. I nas dvojica smo bili začuđeni kao šta se ovo desilo. Slušaj, znači ja se sećam, vozim dete u vrtić i kada vidim da neko sedi sam u kolima za volanom i smeje se, znam šta sluša. Mi smo imali, da li razumeš? Razumem, znači, mi smo imali nalepnice na kojima je pisalo nisam pukao, slušam razgibavanje. I davali smo ljudima da lepe na automobile, da, upravo zbog toga. Da nisu oni, ludi. Tako, i oni su se prepoznavali, to nama su posle ljudi grupe, pričaju, oni se prepoznaju na semaforu kako se smeju, kao što se smeje sa kolima. Ili u busu, neko sa sluškama, pa aha. Tako je, tako je. I to je stvarno, bili smo pioniri u tom nekom poduhvatu, prilasku drugačije nekako tom medijskom životu na radiju, je tada ta forma još uvek nije zaživela. I pošto na Radiju S smo odradili dve sezone, negde smo osetili da je vreme da malo zaradimo i neki novac. Aha. Pokušali smo s njima da tu dogovorimo, njima to nije bilo prihvatljivo i mi smo onda odlučili da treću sezonu krenemo sami. Mhm. I to je bio i to je bio pionirski poduhvat, nekako je sve oko tog razgibavanja zaista bilo, sad kad vidim posle toliko godina, postavljali smo temelje za neke stvari. Tad smo odlučili da odemo i da krenemo u svoju priču na nagovor našeg pokojnog prijatelja Dragana sa Delta Radija, koji nam je puno pomogao i negde nam otvorio oči. On je čovjek rekao, momci, vi imate publiku. Da. Baš vas briga, vama ne treba mediji. Vi možete to sami. I onda smo napravili taj sistem gde smo kod Darka u podrumu u njegovom stanu, kao što su sad tvoji uslovi za podcast, tako i mi sebi pravili isto ovako s mikrofonima, da, samo što gluva smo soba. Mi to gluvu sobu uspeli, da, u podrumu da napravimo i odatle smo emitovali program koje su onda radio stanice preuzimale. I davale vam i pravo. Plaćale nam novac za to. Emitovali. Imali smo 24 radio stanice, a nigde nismo u jednom mestu imali dve. Dakle, to je 24 mesta u Srbiji, pokrivali smo. Da. Zapravo smo nas dvojice uspeli da dođemo na nešto što bi bila nacionalna pokrivenost. Tako je. Sami smo to sebi napravili. I što je lepota svega, postali smo sami svoje gazde, onda svi sponzori dolaze kod nas. Naravno. Mi to, naravno, sa našim partnerima sa radio stanica dogovaramo reklamne blokove, delimo zaradu i svi zadovoljni. Tako je. I to je išlo jako dobro. Mi smo tu sezonu živeli svoj san, jako dobro smo zarađivali, radili smo ono što najviše volimo, dolazili smo u trenerkama na posao i sedeli kod Darka u podrumu i uz kafu, pričali svako jutro i mnogo je bilo dobro, da bi onda došla ta ponuda B92 i to je onako dosta posle uticalo na ceo razvoj mentalnog razgibavanja. To je jedno od ključnih prekretnica. Stanica, da. Da. Znači, bila je dosta dobra ponuda koja se nije odbijala.
Mi smo odbili dva puta da pređemo tamo, njihove ponude, ali jer smo smatrali da smo stvarno konačno napravili. Pa da, zašto bi meni... A s druge strane, došla je ta ideja kao ajde da, mislim, nudi nam se da idemo na B92, ako je neko radio, oni su... Da. Ime i ime, institucije u tom trenutku, je. Jeste. Ne sluteći da su se tamo mnoge stvari promenile i da to više nije taj radio iz onog vremena, ali uslovi koje su nam ponudili su bili jako dobri. Uz radio emisiju dobili smo priliku da imamo TV emisiju. Da. Mi smo onda napravili TV razgibavanje i radili smo jako mnogo i bilo je fantastično. Dakle, oni su nama u prvom mesecu zadali neki rating koji bi mi trebalo da dobacimo za neke bonuse, neki share. Mi smo tu u septembru sve prebacili i tako terali cele te sezone sa max share-om. Sve je bilo super. Naredne sezone potpisali smo ugovor na 2 godine u septembru i dobili još bolje uslove. Dakle, svi su bili zadovoljni, tako sve je u redu. Sve do tog 25. decembra 2013. kada je mentalno razgibanje kao prva emisija u Srbiji zabranjena praktično. Da. Ja ne volim to ugašena jer je ona zabranjena. Ali to je sad ona priča. Ona nije kao ništa zvanično, ali zna se šta je urađeno, ali nije izrečeno da je zbog toga urađeno. Naravno, kao što ni za jednu drugu emisiju nikad nije izrečeno da je nešto cenzurisano. Da. E sad, da, sve je naravno krenulo tom pričom oko ženidbe Aleksandra Vučića. Desilo se to tako da, pošto je on čovek oženio moju drugaricu iz detinjstva, Tamaru Đukanović, mi smo zajedno bili u amaterskom pozorištu u Loznici, ja znam porodicu Đukanović celu, družili smo se kao deca i kasnije kao drugari mladi u pozorištu i tako, ali desila se ta svadba. Onda sam ja saznao od naših zajedničkih prijatelja koji su bili na toj svadbi da se to desilo, ali video sam da se nigde o tome ništa ne priča, ne piše. Da. I onda sam proverio sa nekim bliskim prijateljima i su rekli da, bili smo na svadbi, sve u redu, bila svadba za 100 ljudi, znači nije kao ništa. Da. I ja sad razmišljam, pazi, tu informaciju nema u tom trenutku niko. Da. Niko realno osim mene ko radi u medijima. Ili ovi koji imaju, neće da to objavi. Yes. A ono što naučiš u novinarstvu jeste da ako imaš, prvi imaš vest, informaciju, ti si car. I zna se ko najgore prođe, onaj ko poslednji sve sazna. Zlato pravilo novinarstva i službi u Srbiji. Bezbjednostnih mezislava. Da. Isto je pravilo potpuno. Tako da, kao sad, do duše... Tada mi je žena rekla, nemoj to čoveče da objaviš, pravi se blesav, otkud zna. I ja sam nekako i krenuo sljedeći dan na posao sa mišlju da ja to neću ni da kažem Darku, ajde kao. Međutim, srce malo nije izdržalo. I kad sam mu rekao, on kaže, jao pa ovo, to je bomba, znam da je bomba. Ajde, mi ćemo na naš način to, zezat ćemo se, dakle, bez ikakve zle namere. Mislim, šta god ja mislio o Vučiću, sigurno nisam imao nameru da uvredim svoju drugaricu iz detinjstva. I da sam znao, naravno, šta će se dešavati dalje i Darku i meni, i šta će biti posledice svega toga, odneo bi to sa sobom u grob, ono, pa bi se već saznalo u nekom trenutku. Ali mi smo se zezali, ono, pravili smo spisak pesama koje su na svadbi, pa ko je stari svat, pa dalje Toma Nikolić, pošto on star čovek, pa on stari svat, komu šta doneo poklona. Dakle, potpuno je bilo zezanje bez ikakve zle namere. Tako je. Ali to nije tako shvaćeno. Onda su nas naši s televizije zvali i rekli, odakle vama ideja da se to desilo, to nije tačno, to nigde nije objavljeno, to niko ne zna. Ja sam rekao, ja znam. Ja to garantujem moralno, jel? Da. Imam moralnu i krivičnu odgovornost, kako se to kaže. Imam informaciju iz prve ruke, pa ja sad treba da objašnjam odakle mi izvor. U ostalom vidjet ćete, nije to ništa teško, ja se saznam. Ne, to nije. Onda su tu usledile neke opomene. 2 dana nakon toga mi smo imali neku emisiju u kojoj
glavna tema bio Sebastian Kurz. A, da. I sad kako to kod našeg naroda ide i mi to svi volimo, onda smo i menjali Kurca kroz padeže. Tako je, da, da. I kao, i bila je priča ko će da ga primi. Dolazi Kurc, ko da primi Kurc. Sad mi može da ga primi Dačić, da ga primi Vučić. Tako je. Ako ih je to uvredilo, onda mislim. A naravno, toliko naravno. Su to banalne fore bile. Naravno. Uglavnom su se oni jako naljutili i mi smo 25. decembra 2013. godine u 8 sati uveče obavešteni da sutra ne dolazimo na posao. Ugovor vam i dalje traje, vi primate plat, sve. Samo ne dolazite samo na posao. Ne dolazimo do daljnjeg. Do daljnjeg, zašto? Pauza je. A dva dana pre toga, kao pauza, Nova godina, Božić. A dva dana pre toga, ja pitao da li ćemo imati neke slobodne dane za praznike, putovao bih s porodicom van grada. Ne, ne, radimo samo baš za dan Božića, za Novu godinu, dva dana, znači. I odjednom kao pauza. Kako sad bre pauza? Da. Međutim, mi smo, sva sreća, brzo reagovali i shvatili smo šta se dešava. I onda smo to javno objavili, pre nego što su oni stigli da nešto reaguju, mi smo to iznali, Darko je to iznao na Twitter i krenula je lavina. Da bi onda sutra Vučić objašnjavao kako on nema ništa s tim i kako bi on voleo da se mi vratimo na posao, onda ovi iz B92 kažu, a pa ne može na nas niko da utiče i tako mislim. I posle toga je prošlo nekoliko meseci, mi smo naravno znali da se više nećemo vratiti, hteli smo da ih tužimo, međutim onda smo išli na neko vansudsko poravnanje u kom su oni isplatili nama neki zaostali novac. Mi smo bili u fazonu, ok, tako je kako je. I završena priča. I sad da se tu završila tako ta priča, iako je bilo jezivo, ali da se tu tako završila priča, pa mi otišli na drugu neku radio ili televizijsku stanicu, s obzirom da smo imali u tom trenutku neverovatnu popularnost. Međutim, mi više nismo smeli da uđemo ni kao čistačice, ni na jedan radio, niti na jednu televiziju. Da li vam je to neko rekao indikativno, ili je bilo ono kao okolo, e pa ne treba nam, ili nismo zainteresovani? Znači, ili je bilo je svega. Bilo je svega od toga da ima ono toliko poštenih kolega koji kad me vide kažu, nemoj Mare, molim te, vidiš da ovi šta rade. Da. Znači, autocenzura u startu. Tako je, ali autocenzura koju pre toga sprovede cenzura, ti si poslao poruku svima ako budete radili ovo i ovo, desit će vam se to i to. A onda pusti mašti na volju, šta će... A onda, naravno, gomila naših ljudi, znaš već kakvi su naši ljudi. Ma nije to zbog toga, ma to je nešto drugo, ma to se oni posvađali. Pa mala im gledanost. Mislim, a mi kako smo onda 3 mjeseca pre toga dobili sjajan ugovor na 2 sezone? Da. Što na televiziji nije praksa, uvijek dobiješ ugovor na 1 sezonu. Tako je, da. Znači, kao šta se sad tu desilo za tako kratko vreme. Kako smo odjednom od ljudi koji su pravili dobar posao za tu kuću, sad odjednom postali nepoželjni. Sve je bilo jasno, išli su izbori u martu 2014. I jasno je bilo da treba to malo obustaviti. Tu su ovi carevi koji su i dan danas na vlasti počeli da udaraju temelje tog svog odnosa. Tako je, to sam htio sad da kažem. I to se to toliko raspirilo da je to otišlo u užas. I haos su mi napravili od života. E, to sam htio da te pitam, izvini. Da li si na ličnom tom nivou, da li si osjećao, ne mogu da definišem kao sad strah, ali opet, da li si imao te neke, ono tipa okretanja ili nešto? Kako da ne, pa meni u kafani Fontana, nekadašnjem u kojoj smo mi volili, ja se skupljamo drugari, došao čovek i seo i rekao mi da iz policije i da me on sluša. Kao ono, kao da sam sred profesionalca. Da. Neverovatno. Čovjek vrlo fino došao, rekao mi, ja slušam vaš telefon, vodite računa šta pričate, molim vas. I ja mu kažem, pa ja mnogo gore stvari kažem u emisiji, moj život privatno je vama dosadan. Ne drogiram se, ne kradem, ne varam ženu. Šta ćete, nemate zašta da me uvatite. Samo nastavi, da. A ovo što pričam, ja to pričam u emisiji. Ali bilo je tih jezivih stvari. Nije naivno. Najgora stvar je to što prosto si obeležen kao državni neprijatelj i ne možeš nigde da uđeš. Sad iz takve jedne situacije u kojoj smo napravili sjajne rezultate, sad je neko samo to zavrnuo i nema više ničega. Da. Naravno, u tom periodu je dosta patila onako moja porodica, kasnije se rodila i Ema, sve naš dete malo, znaš koje su to sve obaveze. Da.
ja sam na kraju onda digao ruke, počeo sam da se bavim nekim drugim stvarima, da organizujem žurke, jeste, promocije, bavio sam se malo tim delom priče, pošto su me toliko iznervirali, onda sam posle se malo aktivirao i politički, imao želju prosto da, da im što pre vidim leđa. E si tad završio master na političkim? Jeste, te sam godine, osim što sam se borio za posao, iskoristio da uradim to što sam već započeo, bio taj master. Ja sam njega 2012. upisao i nisam imao vremena da ispratim sve. Da. I to je dosta bilo zahtevno. Znaš šta, ti kad ne završiš osnovne studije na jednom fakultetu, a dođeš ipak iz drugog milija. Iz drugog milija. I ja sam bio jedini glumac koji je na političkim naukama, na postdiplomskim studijama. Svi su bili u fazonu kao šta, otkud ti ovde? Da. Pa rekao, to je moja neka strast i želja da se malo tu dodatno još obrazujem i usavršavam. I znači mi i za ovaj posao koji radim i interesuje to mene. Mene jako interesuju i društveni sistemi, politička uređenja. Mnogo knjiga sam pročitao, mnogo filmova i dokumentaraca o tome odgledao. Ja sam završio master studije sa radom politički izborni život u Nemačkoj. Nemački izborni sistem i sve ostalo znam bolje nego naš. A i mnoge druge, jel, engleski, ali, ajde, američki, ruski, da. Francuski. Ajde, jel možemo sad mali da skretanje da napravimo? Može? Evo, mene sad to interesuje, jer nisam... Volim da slušam, da gledam. Poznaš kao ono, kao klinci kad smo bili, pa kao prebacuješ dnevnik ili kao Ćale Smara, da i kao, znaš. Ali što kažeš, s godinama nekako hoću da sam upućen, hoću da čujem. Razumeš? Šta je to što privlači ljude politici? Mislim, ne pričamo o moći. Znaš, kao ja kapiram da svako ko uđe u politiku, govorim sada načelo, svako je u startu dobar. Ima želju, ja se nadam da je tako, ima želju da učini dobro za svoje okruženje, za svoju ulicu, tako za svoju zgradu. Tako bi trebalo da bude. Tako bi trebalo da bude. Naravno, izuzetaka uvek ima. Ali šta se dešava, ono, kao, da li sad kad si završio master, da li si shvatio deo mehanizma? Jesam. Jesam, zato što sam puno toga pročitao i slušao od profesora na političkim naukama, iz političke teorije, političke sociologije, institucija, načina funkcionisanja društva. Mene je uvek zanimalo kako to da mi, odatle moje interesovanje, kako to da nas 7 miliona na jednom ovako zdravom prostoru u kom nam je Bog skoro sve živo dao, kako nas 7 miliona ne može nikako da se organizuje u jednu celinu i da imamo jasno podeljene zadatke i jasno precizirana pravila. Ko se tih pravila ne pridržava, onda mora snosi odgovornost i konsekvence. I kako mi ne možemo da uredimo sebi život, da se ti nerviraš i u saobraćaju, i u pošti, i u banci, i na pešačkom, u poreskoj, da, i na pešačkom, i na hiljadu mesta, i za vrtić, i za školu, mi smo to sve, roditelji smo pa smo prošli. Dakle, to su sve neke stvari koje ti ne možeš da shvatiš. I onda... sam ja to izučavao, inače mene politika interesovala i moj otac se bavio politikom, pa to meni je od malih nogu bilo zanimljivo. I pratio sam, slušao, gledao i to što on radi, a onda sećaš se, mi smo 90-ih prosto bili da, prinuđeni osuđeni. Da sam, tako je, morali smo. Ja gledam danas ove klince i zavidim im. Često moji gledalci kažu, mi na protest izašli, a nigde mladih. Pa neće, baš ih briga. Dobre, nemaju odnos prema tome. Baš ih briga. Ja verujem da oni negde nemaju odnos prema tome, to je prva stvar, druga stvar, verovatno i oni negde kontaju, ovi 40 godina, tupe jedno te isto, baš nas briga. Oni su, bre, u novim tehnološkim dostignućima, na dva klika su na liniji sa svojim ovim vršnjacima širom sveta. Tako je. Pa Mare, ali kad se vratiš, pa mi smo do 90-ih bili isti takvi, jeste, jer smo živeli u sistemu koji je koliko toliko bio siguran, šta te je interesovalo? Jeste. Šta je na vestima? Gledam crtani, ako sam klinac u 7.15, gledam film ili bioskop, razumeš, ono u toku raspusta, kakve vesti, bre, šta me interesovalo, bilo šta. I tek kad je počelo sranje, razumeš, tek onda počinješ, jebote, onda puca, razumeš. Jeste. Ali u stvari, to je došlo i sa godinama. Mislim, nije džabe što studenti to počinju da rade. Naravno. Razumeš, znači sad počinješ da trezveno razmišljaš, tada se ne penješ na drvo, jer možeš da padneš, kao klinac se penjaš i letiš uz drvo, razumeš. A i sjeti se, mi nismo mogli nigde.
ovde su stalno tako bile neke je. Sankcije, dizale su se granice nove, ludila je. Mozga. Danas, mislim, potpuno izgubljeno vreme na i životi, nažalost, a nismo u to vreme kad smo ti ja bili studenti, trebalo da putujemo po Evropi. Mi glumci pa nismo putovali. Da. To je jezivo, to je takav greh prema generacije, nekoliko generacija. Pa više generacije u stvari od 90. pa na ovamo, i sad kao hoćemo, evo daj da i ove uvučemo i njih mlade, pa neće, oni će završe srednje škole, eventualno fakultete i odošli u neko srećno društvo gde naši ljudi dobro funkcioniš. Ti kad pogledaš, naši ljudi kad dođu u bilo koji uređen sistem, uklope se i dolaze njihovi talenti do izražaja. U haosu, u anarhiji, i tu naravno onda secike se, hokštapleri, i onaj Beč koji smo pomenuli, što smo bili sa Narodnim pozorištem, ja se vraćam, pun utisaka. Znaš koji mi je bio jedan od najvećih utisaka? Ajde kažem dva. Znači, Marija Hilferstrasse, ulica koja je široka 3 metra, zato što je jednosmerna u ne znam kom pravcu, to je sporedna ulica koja je seče, znači preskočiš iz zaleta, crveno svetlo, 60 ljudi s jedne i sa druge strane čeka, a iz smera odakle dolazi auto nema nigde nikoga. Znači, realno možeš da preskočiš. Svataš? Ne. Niko se ne pomera. Ne. Zašto? Pa zato što je to normalno. Takva su pravila. Da. Pokretne stepenice. Svi stoje s desne strane. I propuštaju ove koji žure. Tako je, vrate. Ja se vratim kući i ja sad pričam pun utisaka kako je to normalno. A meni kaže ortak, to je nenormalno. I mi uđemo u diskusiju. U stvari, to je relativno šta je normalno. Pa znaš, u principu vidi da on ode isto tamo, tako bilo je. Bi mu normalno. Nema, zato što štrčiš. Ti ako, čak su neki naši prešli, razumeš, i ti štrčiš i sada zavisi samo od tebe, naravno. Da li ćeš da dozvoliš. Ne da štrčiš, nije to stvar lošeg da štrčiš ili, znaš, nego zašto? Znaš, ja ne mogu da shvatim da mi već toliko dugo ne možemo da rešimo pitanje đubreta. Ja ne znam ti da li primećeš ili ja sve više. Mi živimo u govnima do guše. Tako je. Znači, mi živimo u prljavštini na svakom koraku. Tako je, bre, mare. Ja ne mogu da shvatim da mi ne možemo da rešimo pitanje deponija, kanalizacija, da se krene u reciklažu, da se, znaš, kao evo ga, papir, plastika, staklo. Zato što postoji uvek druga priča, druga strana priče koja nekome ne ide u prilog. Ali opet bi se tu vratio, izvini, na politiku koju kažeš da si je skapirao strukturu. Da. Ono što mene, sad ja laički pitam, a ti mi objasni. Znači, radio si Nemačku, je li tako, njihov sistem. Yes. I uzimamo da je taj sistem jedan od boljih, je li tako? Tako je. U Evropi, ajde da kažemo, neću sad, ne znam. Šta mene interesuje? Sad na ovoj prekretnici, ne prekretnici, u ovoj situaciji oko Ukrajine, oko rata, oko svega, gde su podeljena mišljenja ko šta kako, da li je neko isprovociran ili ne, ulazimo u to. Ali ja sve više stičem utisak, znači, ovi su ludaci zato što se ponašaju šerifovski, govorim sad Rusija šta je uradila, razumeš, sad da li je isprovociran, nije važno, a s druge strane imamo Evropu koja ti u rukavicama zapuši nos i gurate u govna. Da li ja kao laik, znači ne možda mi kažeš, imaš svoj sistem vrednosti u svojoj zemlji, a kada dođeš u drugu zemlju ne poštuješ svoj sistem vrednosti, nego kao uklapaš se u tuđi sistem vrednosti koji tebi odgovara. Zašto je to ako imaju pravi sistem vrednosti? Pa zato što mislim da je ovo neki moment, kako se to inače na neki određen broj decenija dešava u svetu, da dođe do nekog velikog obračuna između velikih. Vidi, nisam mislio da pričamo o tome. Dobro. Htio sam da te pitam više da mi se osloniš na taj zapadni politički sistem. Aha. Da li je on stvarno u rukavicama ili je to moje pogrešno kapiranje stvari, zato što stvarno imam utisak da uz sve naše mane, znači ovo što kažeš, đubre i divlji i ovi, ona, da li jesmo ili nismo. Nepoštovanje pravila, to je ključ. Sve to stoji. Ali imam utisak da u rukavicama neke stvari se prećutkuju. Znaš kako, oni su sebi tamo udesili za svoje društvo život tako kako žele. Da. I primaju razne druge ljude, u Beču živi 150.000 Srba. Dobro. U celoj Austriji živi 350.000 Srba. Verovati ili ne, u Austriji ima 1100 srpskih kafana. Ja sad tamo izvozim svoj proizvod, pa onda češće idem u Beč i pravila važe za sve.
nema Boga da se desi da gradonačelnik vozi 55 tamo da je 50 dozvoljeno i da ne dobije kaznu. Da, zato što ne postoji to kao opcija. Da. Pravila u smislu da niko na ulici ne viče. Tamo kad se neko prodere, svi se okrenu i misle da si u problemu. Da, da. Dakle, napravljen je sistem tako i ti ne možeš uveče da pustiš muziku u 11 glasnu, jer ljudi spavaju i spremaju se za posao i tako dalje. Dakle, sve su to neke stvari koje se usvoje kao pravila. Ti nećeš baciti papir na ulicu jer ćeš dobiti strašnu kaznu zbog koje ćeš se dugo češati. Ali mislim da prevashodno nećeš dobiti jer si vaspitan da to ne radiš. E, pošto mi ovde ne možemo da se oslonimo na to ko je kako vaspitan, ja mislim da zakone treba pojačavati, mada ti kad pogledaš, mi u neke zakone imamo koji su sasvim dobra štiva. Samo se ne poštuju. Međutim, oni se ne poštuju, odnosno selektivno se primenjuju kako bi se branile određene grupe ljudi. Da. Neke političke, neke ekonomske, neke zavisi. To, nezavisno od struje, tako je uvek bilo. Da li je to bio DOS, da li je to bilo demokrate, da li su to sad ovi, to je uvek bilo. To jeste problem. To je ona varijanta. Niko neće da seče granu na kojoj je i neće da donese zakon koji njega može da dovede u problem. Tako je, zato što mi ovde nemamo kontinuitet. Mi delimo, evo sad za ovih 30 godina mi delimo period na 10 godina Miloševića, 12 godina demokrata, DOS-a, svih da, različitih, reći, jel, da. I sad već 11 godina SNS-a. I umesto da imamo, prvo, besmisleno je da nam se neko najaši po 10 godina, trebalo bi jedan mandat pa da menjamo, ali ne, s druge strane, da mi imamo neki, ti pogledaj, dakle, u Miloševićevo vreme si imao jednu stvar, pa onda drugu, pa sa treću. Nikakav kontinuitet. Svako ko dođe kaže, pre mene ovo ništa tako nije valjalo, je. Ali to nam se vuče i od ranije, jel? Ne, i kad su komunisti stoji. Došli, oni su rekli, ovu bivšu državu da se... Da. Pre toga, jel, isto tako je bilo kraljevi jedni druge kad su menjali, aha, Obrenovići to sad, tako ubijali je. Smo ih, sad ćemo novo, evo dolaze Karađorđevići. Isto to, jel, i ranije. Tako da nemamo kontinuitet, nemamo neka jasno postavljena pravila, merila vrednosti, pominjao si tu staru zemlju, znali smo otprilike šta su neke vrednosti. Poštenje, neki moral, lepo vaspitanje, ne sme da se krade, seti se, niko od nas nije bio ni mnogo bogat, ni mnogo siromašan, svi smo manje više bili tu, ta neka srednja klasa, jel, retko koje dete se izdvajalo nekim skupim patikama, a nije bilo ni mnogo ove siromašne dece, danas su te razlike mnogo veće. Užasno, da. I prosto mi nemamo ni kao društvo, a samim tim ne možemo onda da imamo ni kao država, neka pravila kojih se držimo i moramo da nešto uzmemo i da guramo jedan vek i onda ćemo da naučimo. Mi smo 12 godina uzeli demokratiju i rekli, ma bez veze, ovo, vrati ovog jednog koji odlučuje sve, to je nama super. Da, treba vreme. Ali vidi, Mare, opet kažem ti, na primer, imam, ja stičem laički taj utisak, a to je da svim ovima sa zapada, govorimo o političkim strukturama koji učestvuju u ovome što se nama događa i kako god, a njima ne odgovara da se narod bilo šta pita. Ne. Njima odgovara da neko dođe i da donese odluku u ime naroda. Upravo. I da kaže, to je tako, ti si donao odluku, ko te jebe, razumeš, nije važno ko je, shvataš? Upravo. Na, to je tužno, jer dolaziš iz sređenog sistema, a spreman si da svoje vrednosti potkopaš i opet me onda to navodi na sledeće, da se dovodi pitanje, realno, mi jesmo jeftina radna snaga za Evropu, jer zašto bi oni išli u Indiju ili u Afriku da rade kada mogu na tlu Evrope da imaju neku, nazovi, jeftinu radnu snagu, i ako je već tako, pa neće oni, zašto bi oni nas primili kada onda im se diže standard, razumeš? I onda bi i mi imali neka veća prava, razumeš? Tako je. Tako da je imam utisak da tiha vatra ta koja će tu uvek da se krčka i, mislim, ja da saglasan, li grešim? Ja sam saglasan s tobom, mislim da ono što radi taj zapadni svet u političkom smislu ubija ovde svaku želju za demokratijom, oni sprovode ovu takozvanu stabilokratiju, njima odgovara, ja pretpostavljam da je to zbog iskustava koje su ovde 90-ih imali sa nama, da više ne razgovaraju to sa nekakvom vladom, sa civilnim sektorom, sa raznim delovima društva. Ne. Oni dolaze kod ovog jednog, isporučuju mu svoje zahteve,
pogotovo su teška vremena kad je rat među velikima, oni onda ne biraju mnogo sredstva. Da, samo gaze. Samo gaze, ali vidi, to je bilo i pred drugi svjetski rat i pred prvi, i tu mali narodi moraju da budu jako, jako mudri, nikako da se ne nađu između sudara slonova kao miš koji tu da. Lunja, a hoće, kad se tu nađu, evo nesrećne Ukrajine, jel, šta joj se dešava. Tako da u tom smislu u pravu si, oni imaju svoj sistem, a ovdje sprovode nešto drugo, ali delimično, uglavnom smo za to mi krivi, jer ako oni ne mogu decenijama da pomire Albance i Srbe na Kosovu, oni onda u jednom trenutku kažu, u redu, pošto ste nedokazni, sad će biti ovako kako vam mi kažemo. Tako je, nažalost, ako sećaš, bilo i za Dayton i za sve ostalo, dok ih nisu priveli, ono, Tuđmana, Miloševića i Aliju za isti sto, zaključali ih u jednu prostoriju i rekli, sad ćeš to da potpišeš i neće ti izaći odavde dok se ne dogovorite. Da, i pretpostavljam da su naučili, onda posle sećaš se kako je bilo i kad su došle te demokratske vlasti, koliko su ih, Hag, ajde Hag, što pre Hag da se završi, i sami su dosta kumovali raspadu tog nekakvog ipak smenjivog, na izborima smenjivih vlasti, i vratili nas ponovo sad gde imamo jednog gazdu, on misli za sve nas, i izobrali su super lika koji se uklapa u tu priču. Da. Mislim, tužno je, zato što, znaš, ja kao otac, ja pokušavam, ja imam, to je utopija, mare. Znači, ja pokušavam svom detetu da kažem, ok, mi smo potrošeni. Znači, ja mogu kao roditelj da pokušam da namestim život što bolji da bude za dete. Ja ne spadam u ljude koji želi da dete ode. Ne da što će mi nedostajati, nego ako svi odu, pa šta će ostati, brate? Razumeš? Pa svi će otići, pa ideš iz govana, brate, nećeš da plivaš u govina. Nećeš. Ako si. Ako znači, imaš mogućnost, zašto imaš, da. Ali... Mi smo tu, ja ću ostati tu. Nemam više, kad nisam otišao, ja sam nekoliko puta pokušao da odem. Jednom za malo je bilo jako blizu, jer sam 6 mjeseci proveo u Minhenu, tamo sam živao, imao školicu glume i srpskog jezika. Zezaš. Da, to je bilo super. I? Imao sam 60 naše dece i želeo sam da ostanem tamo. To se negde sve vezivalo na ove probleme s razgibavanjem i sve što je posle toga išlo. U jednom trenutku se meni stvarno nostalgija. Bilo skučilo. Ne, nije nostalgija. Žena i dete su mi ostali ovde, čerkica je bila mala, ja malo tamo, malo ovde, bilo je nezgodno. Yes. I trebao mi je naravno još jedan posao koji bi me vezao tamo, jer sama škola glume nije dovoljna da bi mogao dobiješ papire, radnu dozvolu, da. Sve to ima svoj proces, ali učio sam nemački i sad ga malo obnavljam, tako da želeo sam da ostanem, i za tih 6 mjeseci života tamo svašta nešto novo vidiš i naučiš i vidiš malo kako neke stvari jednostavno funkcionišu i pitaš se, a što mi to komplikujemo, da. Kad vidi kako ovo jednostavno može. Sve može. Ali i ono malo što si rekao, ok, jesu surovi veliki prema nama malima, u političkom smislu naročito i u ekonomskom, jel, gledaju nas, mada se i mi sami nudimo kao jeftina radna snaga, ali moramo mi sami, ne vredi, neće niko naše društvo da napravi. Ali Mare, a kako ćeš sam ako ti neko ne dozvoljava? Vidi, niko nama ne smeta da mi ovde napravimo nekakav red i pravila koja ćemo svi da poštujemo. To nikome sa zapada ne smeta. Ne, ali ako se taj red uklapa sa, imam takav utisak, sa nečijim planovima, razumeš? Znači, to je ono sad što meni smeta. Ako ti daješ nekome, sad govorimo o ovima, za svako radno mesto, ne znam koliko, pa što ne daš našem seljaku, isto toliko pokidaće. Tako je. Znaš, zemlja će da procveta. Tako je. Ja to mislim. Ti dođeš, dođe ti strani investitor, ti mu daš zemlju, daš mu internet i TV konekciju, da ovu telefonsku konekciju, puteve, daš sve mu puteve, daš mu infrastrukturu, logistiku, svu, i još mu daš 10.000 evrića po radnom mestu za džeparac. I plaćaš sam, doprinose ovo, ono, sve, i onda on ode posle 2 godine i kao, ali, ok, sve ima tu svoje. A to opet vidi, to opet nije čist interes samo tih koji dolaze, nego ovih naših koji tu rade. Njima se više isplati da uvoze, jer to je prilika da se nešto malo obrne, nego da mi ovde pravimo, ko što ja pravim, rakiju, pa da izvozimo. Da. A realno, za svaku zemlju je najbolje da što više možda izveze. Tako je. Tako je. I tu je, dakle, mi sami nemamo želju da to iznutra reši. Govorimo o političkim... O
tako je, o političkim ciljevima. Prilikama, ciljevima, ideji kako društvo treba da izgleda. Koja ideja bi trebalo da bude nepromenljiva za bilo koju strukturu koja dođe na vlast. Znači, to je ono što, je li tako, Norveška to ima. Za 30 godina narednih, znači, kogod dođe na vlast, to je nepromenljivo. Ne, nema ono kao, to su ovi, to ćemo mi bolje. E pa nema. To je. Zato taj deo države mi još uvijek nismo savladali. Nismo još ozbiljno shvatili državu i nismo shvatili da država, jel to smo mi, i da je ona baš onakva kako je svako od nas pojedinačno. A da li ti onda to sve budi nelagodu, da to ne može da se popravi vezano za naš karakter? Iskreno da ti kažem, meni se sad u ovim godinama, ja nisam pesimista čovjek, naprotiv, trudim se budem realista, ali meni se čini da će se teško šta tu menjati. I jako, jako sam zabrinut za našu decu i za te generacije koje dolaze, jer mi smo prvo stara nacija, drugo, sve ono, ja to na dnevnom nivou radeći emisiju pa pratim sve društvene događaje, iskreno da ti kažem, ništa to ne valja. Ni u obrazovanju, ni u prosveti, ni u privredi, ni u poljoprivredi, u svim tim granama u kojima bismo mi mogli da budemo dobri, svuda su problemi i rupe na sve strane. Da. I sve se to zamazuje tako što se, evo visoke zgrade, evo Beograd na vodi, šljašti, parada, pijanstva i kiča, i sve se to zamazuje. I to je kao da sad ti ja ovde sedimo kod tebe u sobi i krečimo zidove da bude super, a ovde još kanalizacija, ono, nismo izbacili gore. Ne može, druže, ne može. I onda megalomanija na sve to. A ti nisi uradio domaći zadatak, nisi prvo uzeo, izbaci ovo prljavo iz kuće sve, jel, šta ti prvo radiš, ne unosiš nameštaj, nego središ dole košuljicu, pa staviš parket, pa urad, jel, pa na kraju krećiš zidove, ponosiš nameštaj. Da. Ovde to ide bez reda i ja ne mogu i dalje, što kaže moj prijatelj Srki, ja ko mi još bude obećao jednom da će u Beogradu srediti kanalizaciju, nek me se čuva. Kao, nema više da obećavate, ovoliki grad, mi u 21. veku nemamo kanalizaciju, Are, smrlja ceo Beograd. Ja sam živeo u Kaluđerici. Onda rođenje, znaš za Jadac. Ja vrlo dobro znam za Jadac. Tako da ta priča, shvataš, to je neverovatno koliko bi malo napora bilo potrebno da se neke stvari reše. Razumeš, skoro sam pričao s jednim prijateljem na Slavi, znači, ok, ja sam otišao odande, prešao sam ovde, jel, i to ide život svojim tokom, moji su ostali tamo. Čuče, ti ako imaš negde 70.000 ljudi, zamisli da se 70.000 ljudi, lupio sam, da 70.000 ljudi daje po 10 dinara mesečno za zajedničku kasu, pa sami bi uradili čitavo naselje, sve. Jebeš sve drugo. Razumeš, ne oslanjaš se ni na koga, ne moliš ni na nikoga. Ali vidi, državi je u opisu radnog mesta, odnosno njihovim činovnicima, to bi, zato ih mi biramo. Potpuno je pogrešno postavljen sistem. I inače, da, to u političkoj teoriji kaže se, ako jedna vlast radi za narod, to je demokratija, odnosno ako se vlast plaši naroda. Da. Ako se narod plaši vlasti, onda je to diktatura. Ti imaš jednu situaciju u kojoj ovi ljudi, svi zapravo koji su dolazili, neko manje, neko više, tu dođe na vlast od jednog kao, ja sam vama šef. Ne, druže, ti si sluga. Tako je, bre, ti si zaposleni samo, ti bre. Ti si došao da, jer si se ponudio svoje znanje, iskustvo, nama. Mi smo prepoznali to, to ti je za poštovanje, znači mudriji si od drugih i to treba da ti bude pokazatelj da ideš u dobrom smeru, opravdaj to da te ponovo izglasamo. Upravo, i ti u dobrim nekim dobro razvijenim društvima, državama konsolidovane demokratije, imaš ljude koji u politiku ulaze tek nakon 25-30 godina svoje karijere fantastične. Pa onda kažu, evo mene da to radim bez para, jer moja želja da... E, tu su oni ljudi koji zaista uđu u politiku nekakvog višeg interesa. Da pomognu društvu, da pomognu sredini. Ima takvih ljudi i ovde, ja sam ih upoznao dosta, međutim, ti su se ljudi manje više svi sklonili, jer ove barabe koje dođu, i ovi kojima je to prvi posao u životu, i ovi opet koji su, nažalost, većina u političkom životu Srbije, isključivo ulaze tu radi nekog interesa. Da. I kao što vidiš, recimo, to ovaj botizam koji jel, funkcioniše, ti si video te ljude, ti njih ne možeš da uvrediš, ne možeš ničim da ih poniziš, oni su beskičmenjaci i on za to radno mesto, platu i to, ma možeš, šta hoćeš, mamu rođenu možda proda. To je nešto što je jezivo i naravno da onda, aha,
evo, ajde probamo sad da prodamo neku predstavu, ne znam, neki projekat TV na lupam RTS ili na neku televiziju s nacionalnom frekvencijom, ako nismo s njima u dilu neko. Možda se slikaš. Dakle, ne. I ti kad pogledaš, na primjer, mi smo potpuno sad odvojeni. Suva je sreća da postoji United Media i tih nas, ono, 2-3 medija na kojima mi možemo slobodno da radimo. Inače, ovo sve sa nacionalnom frekvencijom, niko od nas ne bi tu mogao da radi. Ti kad pogledaš koliko je to društvo podeljeno, ti na 4 televizije s nacionalnom frekvencijom plus RTS nemaš nijednu satiričnu emisiju. Da. Nijednu koja kritikuje... Sve da kritikuje. Da. Mada mora osim državnog posla, ajde. Da. Osim ali, državnog ali to posla. Je, da, ali to je samo ali oni su posebni. Jeste. Ali znaš šta je isto? Imam, to je opet taj neki moj utisak. A to je ta kakofonija koja nas okružuje i sve. Opet bojim se da ulazimo, da naše društvo ulazi u tu zamku, a to je ako nas toliko gađaju svim i svačim, e pa onda dosta smo trpeli, sad ćemo i mi da gađamo svim i svačim. I onda imam nekad utisak, ovo što kažeš, i ta druga strana, govorim sada, jer vidi, ja nemam SBB, razumeš ono, razmišljam se da pređem na SBB, razumeš, zato što volim Utisak nedelje da čujem. Volim da čujem obe strane, realno, razumeš, samo govorim realno. Mnogo je bitno. Znaš, hoću čujem i tebe i tebe, razumeš, a neće da čujem... Inače da znaš, mi njih tamo zovemo, oni neće dođu. Mislim, ja ih ne zovem u moje emisiji ne gostuju političari. Jasno. Ali moje kolege informativci ih zovu, oni neće da dođu. Jasno, ali opet, i onda je sad to ispiranje, gde ti više ne znaš u šta da veruješ. Znaš, to ti je ona varijanta, upravo, zvekni ga po glavi, a onda reci, ne, ja to nisam radio. Znaš, ovo kao... je taktika, ova taktika koju ovaj dobri čovjek koji nas vodi u prosperitet već 11 godina, koju primenjuje, jeste da sve druge obesmisli, ogadi ljudima život, svima nađe neku manu i neku fleku, a živi smo ljudi, svako je ima, onda se ta priča naravno filuje, pakuje i tako dalje, onda ljudi u jednom trenutku, evo moji gledalci, kažu, Mare, ja odgledam vas i više ne gledam ništa, neću slušam vesti, neću slušam dnevnik, neću da pratim šta se dešava, što je put u propast. Kad ljudi kažu, mene ne interesuje politika, pa druže, politika i da li će dete dobije mesto u vrtiću, politika i da li ti imaš posao i kolika ti je plata, politika je su čiste ulice, politika je li ima dovoljno parking mesta, politika je kakav nam je sportski život, politika je kakav nam je socijalna zaštita, politika je šta dišemo, politika da. Je jeste, ali, futbolski ali... savez, politika je ove žene, tužiteljke koje su sklonjene samo zato što rade svoj posao. Pa sve to politika. Ali ti se najviše zgadi politika kada sve to što mi vidimo sigurno vide i ovi iz Evropske unije i ćute na to. Pa baš ih briga. Pa, jel kapiraš? Jeste. To ti je ta priča, znaš, ti si malo prepomenuo, nama je u onom sistemu za vreme Tita, nama je bilo dobro. I to koliko smo ga ti ja zakačili vrlo malo. Da, ali realno kad pogledam, ja znam za slučaj gde se neko zamerio sistemu, shvataš, da ne pričamo sad ono vlasta i sve koji je završio na Golom otoku, jeste, i takve neke jeste priče. Znači, svi, jezivih je priča bilo u tom periodu. Svi zaboravljaju, razumeš, nego svi gledaju, e, ma, to je bila država. Brate, sve u redu, ali ne može 1000 dobrih stvari, ne može da zameni jednu lošu. To je moj stav. Ne može. Znači, ne možeš... Ne može ništa u svoj, jel, poštovanje toga, moji su dede bili partizani, jedan i drugi. Moji, dakle, u svo poštovanje toga da su nas oni oslobodili i svaka čast i Crvena armija koja je ušla u Beograd potpomognuta partizanima i oslobodila, ali recimo, da li su sad ti podaci tačni ili ne, svako sad traži, ja gledam da to budu neki relevantni izvori, da je nakon Drugog svetskog rata da su komunisti ovde pobili 50.000 naših građana. Da, neistomišljenika, odnosno nekome neko je smetao. Tako sa je. Sve pričom saradnik okupatora. Tako pa je. Sve su to stvari koje moramo znamo. Mi, kako sam ti malo rekao, da nemamo kontinuitet ili da ne volimo recimo da čujemo obe strane pa da to prihvatimo jedno i drugo, nego ovaj deo istorije koji se meni ne sviđa i koji smo jedva čekali da prođe, ma nećemo ni da ga uzmemo kao deo istorije. Tako je. I sad ti recimo imaš podatak da je moj rodni grad Loznicu oslobodio Misita, četnički komandant, sa svojom ekipom
praktično već avgusta meseca 1941. godine. Da. Riznica je među prvim ili čak možda i prvi, ovi će neki ljudi iz Crne Gore reći da ima jedno mesto u Crnoj Gori, prvi oslobođeni grad. Naravno, ja prvi to kao neko koji je iz tog grada nisam učio to u školi. Naravno. Jer zašto to da... Naravno. Istoriju su pisali... Nisu oni dugo držali tu. Oni su uspeli Nemcima da uzmu grad na neko vreme, par dana, oni su to posle vratili, ali to je, tad je počeo ustanak. Realno. Ali nećemo to da pišemo, jer znaš to su četnici uradili. Pa čekaj, oni su naši bili, u redu. Ratovali ste, svađali se, svašta je bilo. Ali ne možeš da zakopaš deo istorije, kao da ga nema. Jel? Naravno, ti isti komunisti pre toga su bili proganjani i ubijani za vreme kraljevine i sve to je jedan niz. Krug, da. Jedan krug zla koji je ono kao sedmi krug pakla. A niko koji neće negde da mora zaboravi. Da, a niko neće zaboravi i negde mora da se prekine. I mislim da je tu bilo nekih momenata to posle 2000. godine. Kad je moglo. Možda smo mi eto verovali u tog Đinđića, još par tu nekih likova koji su se pojavljivali. Ali nešto to ne da. Negde neke očigledno jake strukture, ja sad to, kako to kažu, duboka država, mogu bi da pričam o tome, ali neke te strukture kojima prosto nije u interesu da mi ovde počnemo živimo po nekim pravilima. Da. Jer kako će onda oni da se snalaze? Da. Ajde, malo da se vratimo na ovo. Samo mi reci, kako se spremaš za emisiju? Ili kako se spremate za emisiju? Pa sad je to već postala rutina, ja sam sad do te mere imam tu profi deformaciju da ja gde god izađem na ulicu i šta god da radim i s kim god da pričam, i sve postaje tema. Mm-hmm. Šta god čujem, recimo ja uvek slušam Radio Beograd i samo Radio Beograd slušam u autu, mm-hmm. jer tu još imaš da čuješ nekih informacija, ovo ostalo su jukeboxovi sve s tima, nema tu više, nov je sistem i to formatiranje radija se desilo još dok smo i mi tamo bili, tako da sad recimo to čujem i čim čujem vest, ja to odmah upišem sebi. Aha, kao u pripremu. Stavku, da. Srki, ja imamo zajedničku pripremu, šaljemo jedan drugom sve to što imamo, iskonsultujemo se ono, uveče porukama i ujutru imamo već određene teme, po tim temama vozimo, a ja sad naravno... Uvek razgovor možda nas povuče na jednu ili drugu stranu, mi ostavljamo mogućnost za improvizaciju koliko god možemo. Mm-hmm. I mi nemamo nikakav napisan tekst, dobro, sve da, govorimo iz vidim. Glave, jeste, osim tih tema koje imamo spremne, ja volim dobru pripremu, jer znaš i sam kao i na sceni tako improvizacija i ovde... može ako si siguran u svoj put, to je kao iz Oki pričao, nema tu šta. Ako imaš nešto nekako gde postavljenu... da se vratiš, tako je. Ne možeš da se izgubiš, brate. Upravo, ako imaš neku postavljenu, ako uđeš samo improvizacija bez neke pripreme, desi se da ja pošto 122 emisije mesečno svaki dobro, dan, da, ti si verziran sada, to ti te malo šta može da te... A da ti kažem, i dalje ne volim kad mi se desi da, evo danas sam baš imao puno obaveza, nisam se mnogo spremio za sutra, vidjet ću koliko ću se spremiti, pa kad imam samo 3-4 neke vesti, da viš kako mi nije, naravno, isplivam ja, ali nije ti lagodno. Lepše se osjećam kad imam više mogućnosti. Plivaš. Ajde onda malo da pomenemo, ono ćemo ostaviti za kraj, ali reci mi za Loznicu i ovo sve što se dešava, kakav je tvoj stav, ipak je tu tvoj rodni grad i taj kraj je tvoj kraj, kako ti gledaš? Mislim, pretpostavljam, ali ipak mi reci. Vrlo sam zainteresovan za sve to, pratim to na dnevnom nivou, učestvujem u tim akcijama mojih prijatelja i kolega, koji se trude i organizuju tamo da sprečimo otvaranje tog rudnika i sam lično sam vrlo zainteresovan zato što moje voće za rakiju je u celom tom delu, mm-hmm. i to bi recimo u tom smislu za mene bilo vrlo opasno za mnoge druge ljude i ono što smo videli da može da se desi, odnosno da se, to što su potvrdili ozbiljni likovi profesori sa fakulteta, naučnici, da bi Jadar i Drina mogli da se izliju, zagade zapravo tim silnim kiselinama, jeste, i to bi onda za bio, kako bi rekao, ekocid, kako oni to najavljuju. Ja sam naravno odrastao na te dve reke, čak mislim da sam u Drini rođen, samo su me izneli u bolnicu ono, da me obuku i vrlo sam vezan emotivno i za Jadar i za Drinu i za ceo taj kraj i iskreno se nadam da nećemo dozvoliti taj rudnik, ali s druge strane koliko su ovi navalili i koliko su uporni
da to proguraju, a imaju podršku Evropa. Pa da, ali najviše ovog glavnog šefa, on sad u poslednjih nekoliko meseci u svakom svom intervju priča o tome da je to naša najveća šansa i da bismo mi dobili u Srbiji, zapadnoj Srbiji 200.000 ljudi i ne znam kakve plate i tako, potpuno onako da. Ludački, ali eto, kažem, mora da nas bude više i na tim protestima protiv zagađenja i to gde smo, gde god štitimo neka prirodna bogatstva i resurse, a stvarno ih ima dobro, malo je ljudi. Malo je ljudi, malo su ljudi zainteresovani. Više to volimo na tastaturi da iščačkamo da. I da mislimo da smo nešto rekli na nekoj mreži, a to se ne piše nigde. To što si negde napisao, pa kao jao, 1000 lajkova, to u praksi ništa ne znači. Vidi, ti kažeš odavde si se odselio, ne pravim paralelo, ali opet je to, znači, blokovi su postali toliko zagađeni što se vazduha tiče. Da. Ja sam pravio te neke autokaste i dovodio sam iz ovog momka što se bori blokada smrada, tu je iz 45. bloka, pošto dolazili su i palili gume i palili kablove ovamo gde ide novi Znam, put. Sećam se. Znači, to je katastrofa. Tu se dešava i na obodima Beograda svuda, Kaluđerica, Mirjevo, znači, sve se to prićutkuje. Leti Vinča onako kad plane. Da, tamo, da. I razumeš, ljudi, što kaže on, kaže, čoče, u tom istom bloku žive i policajci, žive i političari neki, pa to tvoje dete udiše isti taj, kako možda ne reaguje? Nemaju oni taj osjećaj, oni recimo ta neka nova sorta ljudi koja sad diktira tempo, oni zaista veruju da je to super imati fabriku kablova i da je to veliki rezultat za državu, da... To pa, sam Vučić kaže, pa sad vam je zagađenje vam je najbitnije to, zato što živite dobro, šta sad kao, šta smo mi disali kad smo bili mali? Znači, on nema tu, on misli da mi od toga pravimo dramu, za verovatno neki od nas uplaćeni za to, otkud znam, to je fora. I sve se to krije, što ti kažeš, a čoveč i tvoja deca tu žive. Međutim, ne, da li su zaslepljeni tom vlašću, moći, teško je to objasniti, i ne. Ne, oni teraju svoje i prosto ne postavlja se pitanje da li je to dobro ili ne. A kažeš imaš dole imanje? Jeste. Ajde pričaj malo o tome, pošto evo ja mogu ja da kažem čisto, nisam ušao u proces, niti planiram, govorim o Rakiji, ali tast moj na Fruškoj gori, on je pravio neku svoju za sebe lozu, jeli, ono kao lozu, ali... Volim da čujem, razumeš, kada se ljudi bave nečim, znaš, ono, daj, ispričaj mi kako je to počelo, kako si došao ovo što nije... Počelo je negde tih godina, baš kad, opet, se vraćam na to kad je bila zabrana razgibavanja, pa sam tad krenuo žurke da organizujem zapravo za firme, ono, event varijante, a onda sam se zainteresovao za rakiju. Krenulo je od toga što smo, prvo, ja volim taj proizvod, to je i... A ja ti nisam ponudio. Ne, hvala ti, pa da neću da... Vozim, znaš kao. Vozim, a i vozim i u pravu si vozim. Uglavnom, krenulo je to da sam se zainteresovao za ceo taj proces, kako se to pravi, na koji način, gledao sam ja sve to kao dete, ali onda smo moj kolega i drugar Andreja Petrović i ja krenuli da napravimo rakiju koja bi nama prijala da mi pijemo, pa da vidimo onda jel kako ćemo dalje, i onda smo krenuli sa našim saradnicima, seljacima, poljoprivrednicima, drugarima, nekim ozbiljnim tehnolozima, da pravimo tu neku našu rakiju, koja je umeđu vremenu dobila ime razgibavač, kako bi drugačije, jel? Da. I to je negde krenulo u tim godinama 2016. 17. 18. a sa poslom smo krenuli baš za vreme korone, pripremali smo se nekako, meni je jedan deo zemlje ostao u selu u Dragincu, to je nasleđena kuća moje bake, tamo sam vikendicu malo sredio i tu imam nekog voća, ali i u okolini u zapadnoj Srbiji imamo voće, tu smo našli još jednog partnera kod koga smo krenuli u destileriju, ušli, kupili nove sudove, burad, i onda jedno po jedno, to je ovako zahtevan sport,
u početku pogotovo, ali vrlo interesantan mm-hmm. i o njemu može da se priča i da se radi ono po 24 sata dnevno samo tim poslom da se baviš. Da. Ovaj, uvek tu ima nešto, jedan deo u proizvodnji, jedan u marketingu i u prodaji. A koje voće imate? Imamo šljivu, dunju, kajsiju i krušku. To su za sad... Bravo. I radite pojedinačno ili radimo radite svaku pojedinačno? Fruit of the loom. Ne, ne, sve, svaka je za svaka sebe. Za jeste, šljiva nam je trogodišnja, dve godine je držimo u hrastu, posle toga još godinu dana u staklu, blaga je na 42 stepena, u kupaži čačanke rodne i sterlejke, onako... Izveštio si se, znači... Izveštio sam se, da, znam. Iako moj deo posla u principu se mnogo više odnosi na marketing i na meni prodaju, mislim, ali je vrlo, vrlo zanimljivi proces proizvodnje. Da, još učim, još vežbam, ali sam za ove tri godine, koliko smo već na tržištu, gomilu stvari naučio i onako, da me vidiš, leti ovaj, i sad kad uđem u voće, pravi sam poljoprivrednik, čizme dovde, radno odelo, idem s majstorima, radim sve što treba i potpuno dobro, me osobom... Hoćeš da isprljaš ruki, to je dobro. Hoću, da. Da se upoznaš sa materijom, a ne da bude samo da... Da, vrlo rado se latim i alata i vozim traktor i sve što treba, nemam uopšte ovaj problem s tim, naprotiv, volim. Dobro, ja sam... na neki način seosko dete, moje su babe i dede sve sa sela i ja sam kao dete puno vremena provodio na selu i sad kad sam se vratio i tu kuću krenuo da sređujem i dvorište i mnogo mi je lepo, uživam tamo, evo sad čekam da ugreje i kad ugreje ja svaki vikend kad završim razgibavanje u Draginac odem i do nedelje uveče me nema. Ali to je takav filter, mi tako leti čortanovci, razumeš, i da toga nema. Govorimo o vikendici, nema tu imanja ništa, ali nema, znaš, ali Dunav, šuma, znači ja više volim trčanje, mislim više volim, govorimo o tome, pešačenje, Fruška gora. I ovo kad govoriš za vazduh, to tačno kad se izmestiš tamo ispod cera kod mene, osjetiš razliku, da ne govorim kad odeš na planinu negde, vidiš zapravo šta mi ovde više. Znači, prošle godine vraćamo se sa odmora i onaj deo kada se spuštaš gore iznad Kaluđerice, pa se spuštaš kod malog mokrog luga. Znači ti dolaziš sa mora, znaš gde je plavo, gde je, razumeš sve, i silaziš, ono, ko vrate, razglednica smaka sveta, razumeš, ono, sivo. Znači, pa vidiš šta dišeš. Da, brat. Vidiš vazduh. Znači, znaš, moji su, ja sam uvek kao klinac dolazio tu iz Blaca, razumeš, kao moja keva je odatle bila, i ovaj, i sećam se Avalski toranja autobusom kad dolazimo, pa vidimo, to je znak, tu smo blizu kuće, sve, i taj silazak u Beograd, to mi je uvek bilo, ja volim Beograd, razumeš, ja. I sve. Sada imam utisak, brate, jedva čekam neke dane da i odem odavde, razumeš, ono, kao samo dete zbog škole mora, ne može još sama, znaš, kad stasa, možda ostane sam, odemo na Frušku goru i molim lepo, znaš, kao sve... Tu blizu, je, sve blizu, tu, da, sve može. Da. Jeste. Dobro, to nekako valje s godinama je logičnije da nas vuče priroda. Mada sam ja prirodnjak od uvek, ja obožavam i... Zato sam i uzeo to da radim, jer volim, ideja mi je da u nekoj budućnosti se razgibavača proširi i na džemove i na prirodne Bravo. Sokove i to pa je neki to bi, put... Pa znači i salaš neki možda? Tako je, to bi eto bila i da se to uveže poljoprivreda sa seoskim turizmom malo, to da. Je neki moj okvir u kom planiram da se u budućnosti posvetim. Super. I uživam jako u tome. Mogu, znaš, po 12-13 sati da budem napolju tamo i da radim nešto. I uveče, jel, fizički je umor, ali kao... Nema depresije. Super, nema depresije. Ništa. Naravno. Depresija... I rekao sam ono, kad mi krene sezona, pa prošle godine sam baš onako dosta radio. Celo dvorište sam prekopao, zasadio novu travu, bacio nekih 8 prikolica šuta od nekog starog tu svinca koji je ostao, pa sam malo to sređivao i mogu ti reći, onako baš mi je bilo super. I onda sam rekao u emisiji, kogod je u depresiji, evo, ide sa mnom ovamo, tako da vidiš je, kako lečim depresiju za dž. Tako je. I još si u fit kondiciji. I još, evo. A, vrat, skinuo sam 20 kilograma za zadnje dve godine. A dobro, na neki način si mi odgovorio na pitanje koje sam htio da postavim, to gde se vidiš. U stvari, to je to gde se vidiš. To je to i... Jel imaš još neke planove? U stvari, da li ima nešto, ajde da kažem, jel ima nešto što
možda si hteo da kažeš, da pomeneš, a da nisam ja pitao, da li ti nešto pada na pamet? Pa u principu nekako moram da ti priznam da i to, eto, prijatelji smo pa ću ti to reći, a ne pričam to često, mada me ljudi i ne pitaju to, ali što više vreme prolazi, iskreno ti kažem da ja mogu za sebe da kažem da sam ja srećan čovjek. Ja kad malo vratim sad film unazad, naravno pričali smo koliko je tu sve bilo teško i kakva je ta naša profesija teška, mada u Srbiji je teško svima ili većini ljudi je teško, svi imaju problema dok ne dođu do, bar do tog prvog posla, ali u principu ja sam čovjek koji sve što je hteo u životu da dobije, već do sad je dobio. I postigao, sad, ajde da kažemo postigao, tako je, ipak je to tačnije. Postigao, jeste. Želeo sam ćeru, dobio sam ćeru i to onako kako sam samo sanjao. Želeo sam da radim na televiziji, radim na televiziji i ovo je sad negde forma, ovo što Srđan i ja radimo, gde mešavina svega onoga što sam ja radio na televiziji. A ja sam na televiziji bio i sportski novinar i davao glas u dokumentarnom programu, mi glumci to da, možemo. Da. I radio jutarnji program televizijski, da, u jednoj drugoj formi, kolažnog ono tipa. Prošao si čitav drill, tako je, da. I prosto vidim da mi televizija prija i evo posle sve te patnje koje se dešavalo, 2019. smo na novoj i tu smo na novoj S i sad smo mirni, evo već 4 sezone, 2 sa Darkom, 2 sa Srđanom, to ide u nekom dobrom pravcu. Radim uglavnom sa ljudima koji mi odgovaraju. I moji prijatelji iz Razgibavače i ekipa Razgibavanja su sve moji prijatelji. Smanjio sam broj ljudi s kojima sarađujem i jako puno ljudi viđam i srećem. Sve su to uglavnom neki normalni ljudi, mm-hmm, s kojima je milina pričati o poslu i o životu, pismen neki svet. Da. I taj mi deo prija. Puno radim, nikad više nisam radio u životu nego sad, ali čini mi se nikad i uspešnije. I sam sam sebi gazda što sam se, što ti kažeš, izborio dugim putem da dođem do toga da sam sebe mogu da izdržavam. Na televiziji nemamo urednika, niko nas ne smara, ne cima, ne pita, radimo dobro i oni veruje su zadovoljni, veruju, jesu. I tu u tom smislu Nova S daje svakom od nas autora bar što slobodu. Se tiče slobodu potpunu. To je naravno stvar, neke pravila moraju da se poštuju. RAM postoji uvek i svuda. Ljudi neka to pomisle da kao, aha, ba ne možeš ovo, pa nije to anarhija, nije sloboda, jel? Mm. Tako da, sad kad sve to saberem, kao pa dobro, sve mi je lakše da sebi priznam da su ipak stvari dobre. Jer najlakše je uvek naći šta ne valja. Aha. I najlakše je naći razlog da čovjek bude nezadovoljan. A verujem da svako od nas, kad sagleda, aha, pre ili kasnije stvari dođu na svoje. Nisu se još sve poklopile, poklopit će se, ali kako ono kažu, ako nije sve u redu, nije još kraj. Kad tako sve je. Bude u redu, tad da, je gašenje. Da, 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 da. Tako da, i sad prvo ti kažem, uživam u procesima, uživam u borbi, mm-hmm, i onda i u postignutom rezultatu. Naravno, financije uvek mogu bolje, to nam je svima tako, ali ne mogu da kažem ni da sam u tom smislu nešto ugrožen, što je bilo dosta godina pre Razgibanja, pa i to vreme kad nam nisu dali da radimo, ne bi nam dali ni sad, mislim da se United Media nije pojavila, dakle, ništa da. Tu nije novo desilo, nego su došli ovi ljudi samo, gde da, mogla samo se druga raditi. Struja, da, koja je mogla da ali, mogući. Znaš, sve sad zajedno kad saberem kao super, nema razloga za kukanje, tu sam gde sam i sad vidim sebe na televiziji sa Srđanom u tandemu, nadam se jako dugo, dokle god bude interesovanje publike, dok se ljudi ne zasite, verujem da će to ići na toj televiziji na kojoj smo sad i vidim se u ovome, jer to je lepo i odlazak u prirodu i na vikendicu i ono još kad ga proširiš nekim poslom, to, tako sam ja od odmaranja, aj kao sad malo ovo, pa zasadimo cveće, pa se bavimo voćem, pa kosimo travu, pa evo je rakija, mislim, da. I prija mi taj deo priča mi prija, da tu sebe vidim i ne vidim se dobro, mi glumci i ne idemo u penziju. Mi radimo da, dok nas drže na nogama, da. Ali ja verujem da šta god da budem radio, ne verujem baš da ću do tih godina da će da me drže na televiziji, ali verujem da bi tako mogao tim životom i radom u prirodi malo sebi produžim život i neku drugu energiju za te, za te godine pripreme. Da. Mare, mnogo ti hvala što si izdvojio vreme. Mnogo smo dobro pričali, ovo baš je onako skroz drugačije od nekih intervjua koje obično radim i ovo je baš onako bilo divno i tvoje su priče drugačije,
sve mi je to nekako onako prijalo, baš jedno... Leglo, hvala ti, stvarno, rekao sam ti, da ne bude sad kao podržavam rad tvoj, prosto cenim to što radiš i prepoznaje se smer u kom ideš i iskrenost, po mom mišljenju, znači govorim u svoje ime, i hvala ti što si izdvojio vreme, želim ti svu sreću porodic, s porodicom i sa svim tvojim planovima, što si rekao da dugo radiš i da ti se sve ostvari, i vidimo se neki drugi put. Hvala ti puno, ja tebi želim puno uspeha i sa ovim podcastom i naravno u ovom našem glumačkom svetu. Ti si isto jedan uporan čovek, iako je dosta teško, boriš se, trudiš se, smišljaš nove ideje, preduzetnik si, to mi se, meni se taj duh sviđa. Ja nisam tip koji voli da sedi i da čeka da se nešto desi, neće desiti ništa. Volim ljude koji nešto preduzimaju, a onda malo smo pričali prema ko smo sedeli u program, jedno se desi pa će ovo drugo da otvori. Povuče jedno drugo. Tako je, tako i je. Vidim da u tom smislu ti imaš dosta akcijanja i stvarno ti želim puno, puno uspeha, a naravno i ovaj privatni plan koji je najbitniji. Mi smo očevi, čerki, to je nešto što je život. Da su žive i zdrave. Tako je, hvala ti puno, druže. Hvala tebi, ćao. Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, podcast utopija, utopija. Utopija podcast.